godišnje posete predsjednika Srbije Aleksandra Vučića na vašu molbu ili zahtev bio je i nastavak državnog puta preko Radan planine ka Prolom banji. Dobili ste i zvanične podatke da ste ušli u program za 2020. godinu, pa ako možete nešto po tom pitanju. Pa gledajte, ja hoću da vam kažem da ta naša borba traje već od 2010. godine kada smo napravili jedan klaster tim i potpisali jednu deklaraciju kojom smo hteli da mi, pet opštine koje se nalaze na jugu Srbije, da kažem, zajedničkim snagama pomognemo i pokrenemo tu akciju kako bismo taj put sagradili na dobrobit svih građana. To želim da kažem da je u pitanju, znači, opština Medveđa, opština Lebane i Caričin grad, opština Bojnik i Brestovačko jezero, Kuršumlija, Prolom banja i grad Prokuplje. I vidite, sve je to, da kažem, počelo još tada, međutim, sa posetom predsjednika Vučića prošle godine u februaru mesecu, jedna od naših molbi tada i želja je bila da, pored svega onoga što nam je tada obećano, mislim na asfaltiranje puteva, otvaranje novog odeljenja, izdvajanje sredstava za agrobiznis zonu u Kosančiću u iznosu od 26 miliona preko Vlade Republike Srbije. Jedna od želja je bila, znači, i izrada projektno-tehničke dokumentacije za asfaltiranje puta preko Radan planine do Prolom banje. I eto, naša želja je sada, da kažem, ispunjena i mi smo presrećni, jer javno preduzeće Putevi Srbije je u svoj godišnji program izrade projektne dokumentacije za 2020. godinu uvrstilo i taj naš put u iznosu od 31 miliona i 200 hiljada dinara u dužini od 18 km i 100 metara. Tako da, iskren da budem, ja očekujem da izradom, znači do kraja godine sa ovom tehničkom dokumentacijom, mi ćemo biti spremni da iduće godine, znači, opet izvršimo, da kažem, neke dodatne pritiske kako bismo se našli i u programu asfaltiranja tog puta za 2021. godinu. Opština Bojnik očigledno ima dobar tim za pisanje projekata. Pored mnogih projekata gde ste obarali rekorde i dobijali najviše novaca, to ste dokazali i konkursom koje je raspisalo Ministarstvo kulture i informisanja na temu Gradovi u fokusu 2020. Tu ste dobili 7 miliona i drugi ste na listi. Šta možete po tom pitanju da nam kažete i da li ste zadovoljni svojim timom, obzirom da ste drugi u... Pa gledajte, radi se o tome, evo, opet ću da se vratim na neku konstataciju u vezi ovog puta, jer moram da dodam i to da nam je ovaj put vrlo bitan za razvijanje, da kažem, tog turizma koji je kod nas u nekim povojima, formiranjem te turističke organizacije od 2010. godine pa do danas. Mi smo pokrenuli razvijanje seoskog turizma sa nekim kućama i domovima gde su ljudi spremni i opremili su te prostore kako bi izdavali svoje kuće, znači, budućim turistima koji bi dolazili na teritoriji naše opštine. E sada, želim da se nadovežem na ovaj put i taj projekat koji smo, da kažem, konkurs na kome smo dobro prošli, Gradovi u fokusu, Ministarstvo kulture, i dobili 7 miliona dinara. Mi smo tu planirali dogradnju Doma kulture i biblioteke, to je zajednička zgrada, gde smo mislili da u podnožju, znači na prvom spratu, budu prostorije za glumce, kako bismo razdvojili glumce i publiku, da to bude, znači, sa strane. I na spratu gore smo planirali jednu stalnu, odnosno galeriju sa stalnom postavkom Fejatovih, da kažem, uspeha, trofeja, slika i sve ono. I jedan zid je planiran sa tom istom postavkom, streljanim ljudima 17. februara 1942. godine, jer sve to govori da se mi polako pripremamo, znači, za to neko novo vreme koje dolazi u Bojniku za razvijanje
jer ja kao prosvjetni radnik i bivši direktor škole mogu da kažem da su naše škole sa teritorije opštine Bojnik mnogo puta organizovale ekskurzije po čitavoj Srbiji. Moja želja bi bila da nekad i te ekskurzije iz centralne ili Vojvodine, severne Srbije dođu nekada i posete naš južni deo u jednoj ruti koja bi bila, da kažem, usmerena u jednom pravcu, a tiče se obilaska Prolom banje, Caričinog grada, Brestovačkog jezera, do Sijarinske banje i na taj način napravila bi se, da kažem, jedna turistička ruta od dva noćenja ili tri dana posete ovog našeg kraja, jer mislim da i Radan planina koja je proglašena kao nacionalni park prirode, da zaslužuje to da dođu ti ljudi, da kažem, iz urbanih sredina i posete naš Bojnik. Šta će se desiti sa hotelom na Radan planinu? Pa vidite, mi kao lokalna samouprava, to je sada pitanje o kome ja mogu da kažem, a tiče se isto kao i fabrike 21. maj u Bojniku. Ja kao predsjednik i moji saradnici, mi smo rešili i napisali smo pismo o namerama da kad god dođe u situaciji da se proda dom na Radanu, mi budemo prvi koji smo zainteresovani i pitani za taj dom, jer želimo i njega da stavimo u funkciju preko turističke naše organizacije u Bojniku. Još je tu problem oko nekih imovinskih odnosa, naše pismo čeka, jer isto smo tako bili zainteresovani za fabriku 21. maj, gde smo, da kažem, eto, našli investitora iz Grčke koji je bio zainteresovan i mi smo se, da kažem, povukli sa tendera da čovjek uzme to i uposli naše građane u Bojniku, što nam je i to bio cilj. Primetili smo, pogotovo sada, tokom ove epidemiološke situacije, bar po društvenim mrežama, da je jako veliki broj i Leskovčana, Lebančana, Bojničana posjetio Radan planinu. I stvarno je šteta, jer taj hotel nije u funkciji, a kažete i sami da su tu problem neke vrste imovine. E sad, da li se to uskoro nazire kraj tom rešenju, jer tu priču slušamo već drugu ili treću godinu za redom, možda čak i više. Pa to je istina, ali to ne zavisi od nas. Znači, mi smo eto na čekanju, kada će da nas pozovu, zašto se to ne rešava, stvarno ne znam. Mi ćemo morati da se obratimo nekim novim urgencijama, da vidimo dok li se stiglo i šta se dešava sa tim, ali za sada je takva situacija. Međutim, ja sada mislim da izgradnja ovog projekta za asfaltiranje puta do Prolom banje oživeće, da kažem, mnoge želje naših ljudi koji ne žive više na ovim prostorima, da sutra makar sagrade neke vikendice ili da se vrate na ovim prostorima, što bi nama i tekako značilo, jer i sami znamo da je iz dana u dan sve manje ljudi na ovim prostorima. Da. Kako se odvijaju radovi u agrobiznis zoni u Kosančiću? Da li sve ide po planu? Da li su radili po gledajte, kako je vreme za izvođenje tih radova bilo predviđeno, da kažem, tokom zime, ja sam prezadovoljan što se tiče toga. Zatim vidite zimske te dane, nakon, da kažem, još eto, u toku zime i sami znate 15. marta je usledilo, da kažem, i vanredno stanje i ovaj koronavirus i sve ono što nas je zadesilo, ljudi su radili maksimalno dobro. Bilo je nekih kišnih dana što je malo uticalo na to. Mi smo saglasni da se sa 30 dana produži, znači, vreme izgradnje agrobiznis zone. Pre 3 dana je počelo asfaltiranje, znači u završnoj fazi. Inače, do sada je odrađeno 66% ukupnih radova i mi očekujemo, eto, ja opet želim da budem tolerantan za koju nedelju, da na Vidovdan to bude završeno, da kažem, sve u celosti onako kako treba, jer posle Vidovdana 29. juna uslediće otvaranje tenderske dokumentacije za novi projekat koji smo dobili od Ministarstva privrede na iznosu od 27 miliona dinara, a to je odvođenje kišne i fekalne kanalizacije do kolektora, kasnije do reke,
baš iz te agrobiznis zone i na taj način mi ćemo kompletirati agrobiznis zonu u celosti i moći ćemo da se nadamo tim novim investitorima i novim pogodima za upošljavanje naših građana. I jedan od možda glavnih problema Bojničana je prevoz. Šta je, gde koči, šta je problem? Ljudi nemaju čime da odu do Leskovca. Radi se o tome zato što, vidite, iz godine u godine sve je manje putnika na ovim prostorima. Normalno je da Niš Ekspres, koji je, da kažem, glavno preduzeće za prevoz putnika na našoj teritoriji, gleda svoju ekonomsku isplativost i iz godine u godinu znači reducira taj saobraćeni prevoz. To se desilo i sada pre korone. Ja sam zajedno sa predsednikom opštine Lebane, sa Ivanom, išli smo znači kod direktora Niš Ekspresa i oni su nama baš takav odgovor i dali da je prosto rečeno ekonomska neisplativost, da česte te linije postoje na našoj teritoriji i oni su rekli još tada da će prevoz koji će biti u buduće reduciran na subotni režim rada. E sada, posle korone i zabrane svih ovih međumesnih gradskih prevoza, i sami to znate da je došlo do puštanja u rad nekih linija i oni su otvorili samo dve putne linije iz dva putna pravca Niš Bojnik u 9 časova i 15 časova i odavde isto tako. Za Leskovac i Bojnik mislim da još nisu pustili taj putni pravac po mojim informacijama, jer škole ne rade, đaci ne idu znači na školu. I tu je problem, međutim, mi ne možemo više da sedimo skrštenih ruku i da tako, da kažem, čekamo nešto, ali smo morali da donesemo odluku na posljednjoj skupštinskoj sednici i da smo formirali jedan tim ljudi od 14 članova i hoćemo da se uradi jedan elaborat koji bi bio potreban nama kako bismo mi sa tim elaboratom tačno znali koliko imamo, znači, stanovnika, koliko nam je potrebno linija, koliko nam je potrebno autobuskih stajališta na našoj teritoriji opštine, jer morat ćemo zbog svega toga i ekonomske isplativosti da uđemo u privatno partnerstvo sa nekim, a sa kim ćemo to ne znam, jer morat ćemo da raspišemo taj tender, a da bismo raspisali tender moramo da imamo taj elaborat koji posle mora da ide na saglasnost vladine komisije. I na taj način da uz pomoć znači, našeg živog novca lokalne samouprave damo subvencije budućem prevozniku i na taj način imamo siguran i obezbeđen prevoz za naše. Ali sve to iziskuje mnogo vremena, što znači do tada... Do tada je tako. Do tada kako se ko snađe. Baš tako. Dobro, i za kraj recite mi kakva je epidemiološka situacija u Bojniku. Juče smo prema zvaničnim podacima od gradonačelnika Leskovca, koji je preneo informacije Zavoda za javno zdravlje, dobili podatak da je na teritoriji opštine Bojnik zaraženo 27 lica. Da li je taj... To su i moje informacije, takve informacije i ja imam. Mogu vam reći da su informacije tačne. Postoje neke, da kažem, informacije o kojima su neke mediji objavljivali, što nije istina. Radi se o licima koja možda imaju ličnu kartu sa naših prostora, uopšte ne žive ovde i onda tu dođe do neslaganja u tim podacima. A koliko lica samo koje ovde žive? Od tih 27? I da li to je broj od početka epidemije? Od početka epidemije, tako je. Pa gledajte, ne mogu vam to reći sad tačno. Znam da postoje ljudi, jer bila je informacija na početku da je bio jedan smrtni slučaj u Bojniku, baš od korone, a u stvari to nije bio smrtni slučaj u Bojniku, nego je neka ta žena, gospođa iz Donjeg Brijanja, a rodom je znači iz ovog Kacabaća, i onda eto, ili neki čovek koji se zadesi na bolničko lečenje, oni ga registruju kao da je iz Leskovca, ne iz Bojnika, i mislim, u celoj priči to je nebitno, najbitnije je da je brojka bila
oko 12-13 koja je, da kažem, bila na početku i dosta dugo je trajala, a kasnije se došlo do širenja te epidemije u tri porodice gde su baš, ono da kažem, malo brojnije porodice i onda dobijamo u tri porodice možda po 5 ili 6, 4 zaražena i to je to. Gledajući u celu teritoriju naše opštine, mi smo maksimalno odradili dobro, odmah na početku smo odradili tu COVID ambulantu, sve one rukavice potrebne koje su bile i maske i dezinfekciona sredstva, sve smo nabavili maksimalno što smo mogli brzo. Radili smo dezinfekciju ulica sa našim školskim traktorom i atomizerom, vojska nam je pomogla, znači jedan dan i oni su došli sa 4 ili 5, 6, ne mogu sada predstavno da vam kažem, ovih cisterni. Odradili smo dezinfekciju bojnika i ambulante u Kosančiću i gledajući sve ovako to vreme, mislim da je bojnik uspešno na neki način, jeste, kažem, bilo je zaraženih, ali nije tako strašno. I za kraj, nakon ukidanja vanrednog stanja, poštuju li bojničani i dalje sve mere i vaš apel njima? Pa na početku je bilo to stvarno, da kažem, primjerno. Ja sam više puta išao, da kažem, u kontrolu sa načelnikom policije u Bojniku i mogu vam reći da smo imali izuzetnu saradnju. Obilazili smo, da kažem, razne mesne zajednice i nailazili smo na puste ulice i verujte da je ono bilo na početku jezivo, jer nikad nisam navikao da prođemo kroz Bojnik ili neka susedna sela, a da ne naiđemo na jednog čoveka. Međutim, tako je bilo, apel građana je ispoštovan maksimalno. Mi smo imali samo dve sednice štaba za vanredne situacije, jednu telefonsku sednicu na kojoj smo generalno se vezali za sve odluke koje donosi Vlada Republike Srbije, da ćemo samo da ih prosleđujemo i poštujemo, prosto rečeno, na našoj teritoriji. To smo učinili i sve u svemu, mislim, ponovo podvlačim da je Bojnik dobro odradio taj svoj deo posla, da radove, i to hoću da kažem, radove koje smo imali, da kažem, te građevinske radove, bez obzira što se radilo o koroni i tom virusu, kao što ste čuli, u Kosančiću agrobiznis zona je, znači, išla normalno i sami ste svedoci da smo u Kacabeću odradili sportsko igralište unutar školskog dvorišta, ovde smo radili kanalizacione radove u ulici 17. februar, znači pripremali smo se za sve ove konkurse, projekte, evo sada imamo i mapu za pijacu u Kosančiću, da kažem, idealno rešenje kako će to da izgleda u neko dogledno vreme. Zatim potpisali smo ugovor za prekograničnu saradnju IPA fondova za izradu platoa ispred sportske hale i asfaltiranje tih delova, da kažem, tog prostora. Sve u svemu, zadovoljan sam sa projektima, sa vremenom, sa građanima, sa njihovom disciplinom. Niste mi rekli da li bojnični poštuju mere nakon ukidanja vanrednog stanja. Prilikom dolaska sada u Bojniku videli smo dosta bojničana koji ne nose ni rukavice ni maske. Ma to je sada svud. Delimično, ne mogu sada da vam kažem. A vaš apel njima? Pa moj apel njima je da, eto, oni čuju sigurno na medijima da svaki dan on je sve manje i manje, da kažem, zaraženih na osnovu broja testiranih. Da, i mediju pozdravljaju i da budu oprezni da je korona još uprisutna. Pa jeste, slažem se, ali ljudi su ljudi, oni nekad žele da budu malo različiti od drugih. Šta da vam kažem? Hvala. Poštuju delimično sigurno, ne mogu da kažem u potpunosti. Hvala. Что ты смеешь?